Ćao druže, Ćao. gde smo večeras? Evo nas u AKC faz Niš. U Niš? Da. Po koji put svirate u Nišu? Pa u Nišu ne znam koji put sviram, sviram jedno peti, šesti put, ali ovde u fazu drugi put. U drugi put, stvarno sale? Mislim, me zvao prošli put, da, ti je veliki minus. Inače, sale mi je kamerman večeras i mnogo ti hvala što ovo radiš. Znaš da te volim. ja sam skoro čitao neki intervju, kao svaki dobar novinar, ja nisam novinar, ja sam vozač kamiona, ali kao svaki dobar vozač kamiona sam pročitao da od 95. Vučete ovu snagu. Tako je, od 95. smo, eto, tu sad, uskoro će biti 30 godina. 30 godina? Da, da. Čovjek izgleda kod ima 18, brate, jel da, sale? Klipi pa imam. Kameru. Pa imam. Pa kako to? Pa šta, lepo. Šta je tajna tvoje kose? Nemoj se nervirati. Nemoj se nervirati. Samo punk. I šauma. Samo punk. Da, punk. I boli to. Dakle. Brige na stranu i... I to je to. I to je to. Super. Počeli ste u Novom Kneževcu. Tako. Samo na brzinu istoriju da pređemo. Hajmo, tamo smo počeli u Novom Kneževcu. Tamo smo bili od, eto, 95. Mm-hmm. do neke... Mm-hmm. 2000-te, 2001. Mm-hmm. Dok, kad sam otišao za Novi Sad, mm-hmm. tu je bila neka vojska upitna. Bio sam u vojsi, bio sam ovde u vojsi. Ovde si bio u vojsi, a pa ti si Nišlijan. Da, znam, pa i žena mi iz Niša. Eto, super, ja sam, ti si ne dolazi. Ja dođem ovde često. Domaći teran čoveč, ja dođem, pa da. Zapravo odim u Knjaževac, ali dođem i ovde. Ja si povukao malo ovaj naš... Južnjački. Nisam, ona je povukla naša. A ona? Minus. Da, pa jebi ga. Tako da, kad sam otišao u Novi Sad, kad se vrati iz vojske, našao novu ekipu i to je to. S tim da je sad bubnjar Mićko, njega znam, on je bio mali jako kad smo se upoznali i onda je krenuo da svira s nama i... znamo se ceo život, baš smo pre neki dan kao brojali, kao znamo se preko 30 godina. A, jel moguće? Eto, je. Šta je drugarstvo, a? Eto. Tako ću ja Saleta jednog, sam da znam. A, da. Jel se sećaš kad si SNB dovolio? Da, smo se sreli u Novom Sadu, znači. Da, da. Tako da. Dobro, znači i kad se proselio u Novi Sad, napravi su novu ekipu za... Pa, da. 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 I to je to, sad Mario je bio, tu još jedan basista pre Marija, Neša, s njim smo eto radili nekih par godina i posle toga smo se razišli i onda uletao Mario, on to ja mislim da je od 2016. Mm-hmm. Evo sad to već. Ta ekipa od 2016. I to je sad ono, standardna šljaka, ekipa, da, je, da, mm-hmm. to je to. Dobro. Zadnji single, ako se ne varam, izbacili ste pre 3-4 dana, je li tako? Tako je, da, u nedelju, prošle nedelje. Koji se zove? Znak. Znak se zove, da, da. To sa albuma ili single? To je sa budućeg albuma, to je single. Imamo, pre toga smo izbacili ovaj single Ne veruj čovjeku ogledalu. Mm-hmm. Mi smo zapravo snimili, imamo još 3-4 su snimljene u pripremi, sad samo da radimo, vidjet ćemo da li ćemo izbaciti neki spot ili nešto, a umeđu vremenu su nastale, imamo još pesama koje treba da snimimo i sad planiramo za tih 30 godina, kad budemo obeležavali te godine, tu godinu, da izbacimo album i da ovaj, to obeležimo kako treba. Kako valja. Pa da, kako valja, možda budi neki vini ili tako nešto. To su sad neki planovi, sad ajde, sad šta će se od toga objasniti, vidit ćemo. Ja, toliko pitanja imam za taj vinil. Da. E si provalio kako se kasete vraćaju na scenu? Provalio sam, imali smo i ponudu da mi smo izbacili naš prvi album je na kaseti. Bravo, 90, to je sjajno. Snimljen je 96. i izašao je 2000. Mm-hmm. Pošto nismo imali para da platimo, da. Naravno. Ali 96. smo ga snimili. I to je album, evo imam, i na kraju... Još uvijek čuvaš, jel da? Imam jednu kasetu, bravo, ja, jedini bravo, ja nisam imao bravo. Kasetu, svi su imali kasete i na kraju mi je neko poklonio kasetu. Neko mu je poklonio njegovu kasetu. Moje, da, zašto ja nemam, da, ja sam sve podelio, to što smo imali, znači, bilo je 500, tiraž je bio 500 komada i to je otišlo odmah. Tako da, mislim odmah. Ko je to label bio? To je bio label, ja mislim da smo mi bili prvi i jedini, You Against Me Records, to je ovaj drugar koji sa koji se... A pa to je vrlo poznat rekord. Da, da, mi smo bili 2001, znači ono prvo izdanje i, bravo. I ja mislim da po svaka nisu izbacili ništa. Bravo. Pa dobro. Tako da. Pa dobro, tako mislim, se desilo. Potpuni underground. Čovjek da. Otvorio label, izbacio i zatvorio. Što se njega tiče, on je uspio, da? Pa da, ali mi smo drugari dan danas da, i on pa tako sedno pričamo i sećamo se kao, ej, znaš, znam, kako ne bi znao. Ajmo ovom zadnjem albumu, koji je label, gde ste ga snimali? Pa nemamo label još uvek, snimali smo... Tragate? Da, pa ne, ja tragam, znaš, kad dođe neko vreme za to, pričao sam tu sa Zgrom, nešto se kad se tu uvek, znaš, ono, ja mislim da bi oni stali iza toga. Pa oni dosta pomažu Pa da, oni su... U novosadskoj sceni, oni su u srce jedno veliko. Super, da, da. Za, mislim, prava retkost da imaš tako nekog u nekom gradu da hoće to da radi, da se cima za to uopšte da, i da gura tu priču, mislim, to da. Je. Super. A da pritom nekad da kažeš,
nije to privatne firme, nije to nešto ono državno, da sve nema je od donacija, sve od scene, da, da. Sve ali to se pravi... zavisi od tih ljudi koji tu rade. I pravi koji unity, jel tako? Je, pravi tako unity. Je. Mogu to da bude neko koga baš briga za sve to i opet bi bio tu. Jasne. Ovako su neki ljudi tu koje nije briga, to jest briga ih je da to funkcioniše i da radi kako treba. Bravo. Veliko, da, veliko srce. Ako gleda ovo neko iz SKC-a, slobodan sam subotu, mogu da pušta kod vas. Može tamo. Ne, rekli su mi do nove godine, nemoj da nas imaš ništa. Mnogo sam skrenuo sa teme. Pričaš mi o vinilu, je li to stvarno moguće da se, da se desi? Moguće, ja i sad ne bi da prejudiciram sa to neke stvari, ali imamo... Koliko je skupo napraviti vinil u vašim očima? Ne moraš da pričaš o ciframa, samo mi ovako reci iz duše koliko je skupo. Pa skupo je, to je nedostižno, mislim, nije da nedostižno, znači, ali to je, znaš, ono, to ti izađe najskuplja vizit karta. Jeste, najzita. Ja pričam da... sa bendovima koji imaju albume, svoje CD-ove, kasete koji nosi, koji daju ljudima, to je vizit karta jedna, obično, je li tako? Obična. Gde može neko tako da prosluša šta vi zapravo radite? E sad, ti, da mi imamo svirke negde u inostranstvu i to, evo, recimo da imamo sad vinil, sutra idemo u Sofiju. Tamo bismo prodali sigurno. Da. 3, 4, 5, tako, nemam pojma, ne mogu da pretpostavim koliko, ali mislim da bismo prodali. Ali kod nas to onako, to znači pojedinačno. I ti koji bi kupili, njima, kolekcionari, da, to su mi drugari, njima dam. Da. Znaš, ono, neko daš, neki prodaš. Pa neko se buni kao hoću da podržimo, znaš, da, i to je super, i znaš. Ja na kraju krajeva kupim. Tako da, Jel imaš gde da pustiš tu plotu? Imam. Stvarno? Da. Jel stvarno bolji zvuk? Drugačije doživlje. Drugačije doživlje. Ono podsketanje. Ja, pa ne, da, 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 nije to sad toliko podsketanje. Podsketujem i ove stare ploče. Da, da. Imam sad dosta novih vinila. Ali je fora u tome što ja volim to da pustim, ja to poslušam od početka do kraja. Do kraja, da. Znači nije samo jedna pesma pa prebacim i to, nego... Svako s kim sam pričao mi je isto to rekao. I onda gledam omot, vidim šta ima, šta piše, ko je tu šta radio, znaš, posjetiš se tom. Pričica, pa da, da, sedim, bukvalno sam jedno vreme, sad sam to malo zapostavio, kao rešio sam sa čerkicom, kao, svake nedelje slušamo jednu ploču. Bravo. Bar jednu. Bravo. I onda pustimo, i onda gledamo, pričamo o tome i tako. Sad sam to malo, ajde, to se proredilo, ali bude, znaš, kao, ona sad mene pominje, kao, tata, nismo slušali ploče, ajmo da slušamo, ajde. Minus. Pa da, ali dobro, znaš. Tako da, nemam pojma, to mi onako super, a sad postoje to, ne, znaš, sad, mi sad nešto para da uložimo u to, nemamo, ali imamo nekog drugara koji bi to želeo da finansira, tako da, on je rekao, ja hoću da imam vašu ploču. Pa rekao, vrate, znaš šta, on kaže, evo, ja ću da, ako treba, sve, rekao, dobro, ajde, jel tačno, je li tačno da u Srbiji postoji samo jedan koji radi te ploče, to jest jedna kuća? Ja mislim da u Srbiji ne postoji niko. Ja mislim da postoji baš, baš jedan. Pazi, pre neko već sam slušao Zgroa na radiju, on, ako neko zna, on zna. I kaže da nema, da prave se ploče u Češkoj ili Slovačkoj, ili, gde ili Mađarskoj, da, gde već, da. Da. Tako da, samo da sad oni, pošto sad SKC krenu da izbacaju i neke vinile i to, i sad oni u toj materiji, bila je, u Novom Sadu je bila fabrika ploče. Ja sam bio tamo, to mi poznanik drugar, bio sam, gledao sam proces kako se pravi ploče i sve to, a čak sam posle igrom slučaja se upoznao i sa tim čovekom koji je dizajnirao, nije to, to su bile mašine za nešto drugo predviđene, ali on ih je redizajnirao, pravili su patosnice za kola. To je bila, a... Samo u Srbiji. A da, i on je redizajnirao mašinu i pravi ploče i bilo je super i tad su bila ono... Hoćeš da kažeš da čovek radio 3D modeling pre 3D modelinga? Da, ne znam šta je radio, ali... Printamo ploču u obliku patosnica, sviđa mi se to. Nisu bile, ne, nego da, to je mašina za pranje patosnice, znaš, ali je preradio mašinu da može da pravi ploče i stvarno je bilo tako. Sjajno. E, onda je bio problem, znaš, sa tom matricom, ti da bi imao ploču imaš matricu, znaš. E, sad to niko nije radio, to se radilo, ne znam, u Holandiji. I to se najduže čekalo. To sad pričam u njihovom primjeru. I sad to ti, znaš, on pošalje tu matricu njemu i tamo napravi matricu, zapravo sad pošaljemo i snimak, on napravi matricu i sad to čekaš da stigne. I kad to stigne, onda je sad manje više sve tu, da, pošto da, ima da materijala, ima svega, samo se štancuju ploče. Ali sad nema ni to. Tako da. Kakvu facu je sklopio sad nema? Pa, nažalost. Da. Dobro, nisi mi rekao kako će album da se zove ili još nema time? Pa nemamo još neko ime, imam nešto sad tu... Demo, demo imena. Da, da. Ako bude bilo, može da se zove, mislimo sad, mislim u ovom trenutku da će se zvati Mutne svetlosti. A, lepo, lepo. Ali sad, da li duboko. Će, da, da li će duboko biti tako mutno ili da li će biti svetlost, nemam pojma, ne znam šta će biti. Ili će dalje da bude ona pržionica, kao što vi znate, ili će da bude biće, energičan, ili da će da bude više melodični.
Pa ima jednog i drugog, evo večera, mislim svirat ćemo sve te nove stvari, što, super, znači super. Ima neki što ćemo premjerno svirati, ali znaš, ono, sviramo već te nove stvari, ono, ajde ove što su snimljene, ali imamo i ove što nisu snimljene, to nam više ni, nisu nove, ne zovemo ih kao nove, da, kao dajemo nešto drugo, pa da, tako da, ovaj, eto. Naglasit ću možda pa da obratite pažnju. Pitat ću te samo još jedno, scena iz 90-ih i scena sada. Koliko se razlikuje? Koliko su se ljudi tad cimali da dođu na svirku, koliko se sad cimaju? Pa, mislim, ono je bilo drugačije vreme, potpuno ne znam kako bi povukao neku paralelu, znaš, ono, pokušavam sve, ono, ponekad sednem, razmišljam o tome, ali ne može, znaš, ono, drugačije, i ne mogu sad, znaš, ono, ja kad gledam te neke mlađe ljude, ja sam imao mnogo više energije, kad sam bio u njihovim godinama i hteo sam mnogo više i želeo i nešto sam ostvario, nešto nisam, ali bitna je bila ta želja. A sad im je sve onako na dohvat ruke i to da evo samo kad slušaš, kad pogledaš kako se slušaju pesme, znaš, on, pustiš 20 sekundi, 30, ako ti se ne sviđa ti, čao, zdravo. Fotografije, znaš, ono, imaš sad da obrišeš, odno slikaš, fotografišeš i ne, znaš, nema, kad si imao ono, analogni aparat, fotkaš, pa da, nisi imao, znaš, nisi ni pucao tako bez veze. Ali dobro, aj sad, nismo sad neki starci, jasne, ono, jasne. 1000 godina, znaš, ali, drugačije, a opet nekako i isto, znaš, ne znam kako bi to... Energija je tu, da. Dalje. Pogotovo, evo, što znam, evo, ovde u Nišu uvek bude onako, ne znam, samo da znaš, dobro. Ne znam da li znaš, izvini što se prekidam, ovaj čovjek koji drži sad, ne vidite nažalost, je direktno odgovoran za scenu od pre 2 godine, ništa zato što u Nišu dobrih 7 godina samo jedan klub bio i to je Nobil. Pa ja sam njemu to i da rekao. Da nije bilo njega, on je čak iz Pirota morao dođi da digne Nišu scenu na noge. Ja sam mu to i rekao i prošli put, je tako, jer smo pričali o tome. I onda sam došao, posle 2 nedelje sam došao u Niš, ja sam i odmah sam došao tu. Ja sam rekao, ja kad bi živeo u Nišu, ja bi ovde dolazio na sad. Mislim, išao vjerojatno i na druga mesta, ali ovo mi je ono... A vidiš kako je? Istočni Berlin skroz. Da. Vidiš. Kad polaziš ovaj deo, prvo se plaši za svoje bubrege, zato što je potpuno... Da, mračno. A onda kad dođeš ovde, sasvim nešto drugače. Ma ne, druže, da. Mnogo ti hvala i nadam se da će večeras da prodate 7500 karata. To sigurno. Toliko možda stane. Da. Ne možda, i izvini, nisam te pitao gde je sledeća svirka? Sledeća svirka je... Da li do kraja godine uopšte imate neki datum? Pa imamo još sutra sad neki datum, zato što posle toga sutra idemo u Sofiju, sviramo u, kako se zove, Grindhouse. Grindhouse, aha. Da, znate za taj klub. I onda posle toga, pošto se vraćamo u nedelju, a u ponedeljak ujutru Mićko Bubnjar ide za Francusku i tamo će da bude, ne znam. I u Francusku vam je sledeće to ne. Da, ide da zakaže svirku. Pa kad se vrati, vidjet ćemo šta je uradio. Dobro. Ali ovo, nemamo sad ništa konkretno. Biće. Tako da, to je to. Biće. Hvala ti puno i rasturite večera, šta vam kažem. Mislim, hvala. ovo je pre svirke, da znate, mi je posle. Ne, već smo svirali. Suvije. Već smo svirali, rasturili smo. Hvala ti puno. Hvala tebi.